moj specijalni izabrani sportski novinar Jokovljević kaže propuštena šansa. Ja bih rekla Milinković Savić, ali idemo pravo na teren. Idemo u Katar. Jovana Radovanović, član naše muzičke familije, bila. Veliki pozdrav, posebno od benda. I tri puta i Bog pomaže, ali tebe je lopta jednom, Kristijane, udarila u glavu. Neće, valjda, sad je dovoljno visoko. Gde ste, drugari? Zdravo, Aleksandra, zdravo. Kako ste? Pa napeto. Bravo, mi smo super, samo da vam kažem. Ali smo još bolje kad znamo da imamo takve drugare. Ja znam zašto se okrećeš. Iz minuta u minut nova šansa. I toliko nas to raduje. Mi se evo prekrstili tri puta da Bog pomogne, a vi ste i u nacionalnim nošnjama, te se nadamo da će to da bude na radost svih nas ovde. Kako se vi osjećate ovog trenutka 2-1? Nadamo se. Nadamo se i želimo da predstavimo Srbiju u najboljem svetlu i naravno mislimo da je najbolji način bilo u narodnoj nošnji. E, ajde kratko, budite nam reporteri. Kakva je atmosfera, koliko ima naših navijača, šta se dešava, dajte nam malo da osetimo. Moram da vam kažem da slika na RTS-u kasni, mi gledamo paralelno u studiju, tako da je euforija i ovde prisutna. Slušamo, Kristijane, ajde nam muški izveštaj. Ovako. Pa, u odnosu na Brazil i Srbiju, tada je imalo bukvalno 90% stadiona je bilo Brazil, ali sada izgleda da je 50-50 Srbi i Kamerunci. Ima i dosta drugih nacionalnosti, ali uglavnom ima nas dosta. Sada mi smo ovde na vrhu, bukvalno, naši navijači su dole pored gola, na ćošku, tako da oni navijaju najviše i baš mi je, malo mi je krivo, pošto nisam dole da navijam sa njima, ali šta da se radi, možda posle siđemo. E, i sad ti kažem, daj nam samo taj trenutak. Mi gledali i onda, kažeš, kao zamisli samo da si na stadionu koji prima 80.000 ljudi. Tu si da navijaš, praviš selfie i lopta direktno tebi u glavu. Pa da ti kažem, i da se žališ i da kažeš hvala Bogu da mi se to desilo. To je baš bilo neočekivano i ludo, ja stvarno nisam verovao. Kristijane, samo mi pomozi. Šta se dešava? Kakav trenutak. Čekaj da vidim. Bravo! Kod nas još uvijek nije. Čekajte, kasni na RTS-u. Da. Samo da znate, evo, ko gleda nas. To je bilo to. Idemo! Ko je dao go? Čekaj, ništa ne znači. Ko je dao go? Jel da, gdje ću go? Ne čuju, da. Potpuno luda je emisija danas. Čekaj, evo, sad da gledamo kod nas. Samo gledamo kod nas, pošto kasni. Sad da gledamo kod nas, a znamo već da je bio go. Ajde vidimo tu fantastičnu akciju. Idemo! Ja se izvinjam gledocima sad zbog ove prirodne reakcije. Moram samo da vam kažem, vi ne znate koji ste nam ekskluzivu dali. Da. I ako treba nešto da vam kažem, hvala vam puno, puno vas volimo. I ajte, idite dole da možete na pravo mesto da slavite sledeće golove koji će, ako Bog da, biti u ovoj utakmici. Jovana, Kristijane, uključujemo se. Preko naših navijača i srce na teren, Srbija ima do pobede. Hvala vam i ako se ne čujemo danas, čujemo se sutra. Uživajte u atmosferi. Hvala. Hvala vam. Hvala, uživat ćemo i za vas. Imamo ekskluzivu u studiju. Dobar dan i dobro nam došli.